Ti bre nisi normalna. Znaš koliko me zabole šta ti misliš? Dobro me nisi stavila na lične oglase. Još ja mislim ti me fotkaš iz ljubavi. Ja to i radim iz ljubavi. Samo što ti to očigledno ne možeš da skapiraš. Ti mi objasni, molim te. Možda je bio u pitanju treći ili četvrti dan nekog noćnog snimanja i već nas je sve lagano stizao umor. Ja sam toliko bila umorna da sam ja u jednom trenutku počela da govorim i njihov i svoj tekst. Dio scene sam odigrala sama bez da me iko išta pitao. Kada sam došla prvi put u kancelariju ekipe Nemirni, vidim nešto mi je sve jako poznato i razmišljam zašto mi je poznato, ali idem dalje, ulazim u stan i onda na jednom zidu ovako vidim jednu baš onako malu fotografiju na kojoj je Bata Stojković. I zagledam se tu fotografiju i onda mi kažu, ovo je stan Bate Stojkovića. I prosto sam pomislila, a ta fotografija koja je jedina ostala u tom stanu je baš zato ostavljena, da ostane deo njega, njegov duh. Nekako imam utisak da je to bio njegov blagoslov, ok, radite i budite kreativni i ostanite kreativni i evo vam što se mene tiče i talenta i svega što treba. Bila je jedna scena koja je bila jako rizična, opasna i snimali smo neku noć i bili su kaskaderi i sad uvek kad su oni tu, barem je meni uvek zanimljivo da gledam kako oni rade, šta rade, jer su jako hrabri. Mislim, sve to što oni rade je na ivici života i smrti, onako u pravom smislu te reči. I jedno kaskadera su kola udarala jedno, pa ja ne znam koliko, jedno sat vremena sigurno. Mislim, mi sad sedimo tu u kafiću pored, a paralelno sve vreme ovog čoveka udara auto i kao stop, nije baš nešto, još jedan bam, kao odnese ga auto, razumeš, 2-3 metra, svaka im čast. Na ovom snimanju sam bio suočen sa nekim zadacima koje nisam do sada imao prilike da budem suočen u svojoj glumačkoj karijeri. Recimo scena u kojoj me muče, zašto? Zato što sam zapravo, vezane su mi ruke na leđima, satima su mi bile vezane ruke za leđa. Bio sam glavom ovako licem uz neki prljavi tepih, pun grinja i ne znam čega sve. I to je bilo dosta gadno. Lik Igor Benčina igra blizance. Igrali smo njega duplog, tako da to nisu bili negde samo jednostavni trikovi, nego smo u nekim pokretnim kadrovima videli. Mislim, bit će svima jasno koji znaju da ne postoje dva Igora Benčine, da je neki trik u pitanju, ali eto, to je recimo zanimljivo i ajde da kažem, možda na neki način malo novo. Moj kolega Igor Benčine i ja smo jednog dana odlučili da nećemo ranije da odemo na set na Zagajička brda, pa kome ćemo da idemo kolima, išli smo njegovim kolima. Uspeli smo da se jako, jako izgubimo. Mi smo završili na potpuno suprotnoj strani, u nekom mestu. Onda nismo želeli više da gledamo navigaciju, jer navigacija nas je i dovela dotle, to jest moje čitanje navigacije. Bilo je raznih okolnosti. Znam da nam je bilo na početku veoma toplo, da nam je onda bilo posle hladno, zato što je to period 4 meseca u principu snimanja i onda, pošto je u seriji igram u kožnoj jakni, tako da nisam se baš lepo proveo tokom avgusta i jula, kada je bilo preko 40 temperatura, ali to je posao i nema problema. Ukažem ti, nije ubio brat! Nemam ja brata.